Dame i gospodo novinari, dobar dan. Koristim priliku da vas pozdravim i da vam zahvalim što prisustvujete i današnjoj konferenciji za novinare poslaničke grupe Socijalističke partije Srbije i dozvolite nam da u ime poslaničke grupe Socijalističke partije Srbije, kao i prethodnih dana, iznesemo nekoliko stavova o pitanjima koja smatramo da su od izuzetne važnosti i izuzetnog značaja. Najpre, kada je reč o izborima koji su tokom jučerašnjeg dana održani u četiri opštine na severu Kosovske Mitrovice, dakle i pored velike agresije i pored velikih pritisaka takozvanih prištinskih vlasti, kandidati za gradonačelnike Srpske liste uspeli su da dođu do jedne velike pobede i time potvrde i pokažu jedinstvo i snagu našeg naroda na ovim prostorima. Sa druge strane, ova pobeda, ova velika pobeda, izuzetno važna i značajna pobeda je i pokazatelj poverenja onih koji žive na prostoru Kosova i Metohije, smatraju Srbiju svojom državom u politiku koju državni vrh Srbije, predsednik Srbije, vlada Republike Srbije, vode po pitanju Kosova i Metohije. Tačno je, ovi izbori jesu bili pitanje opstanka i Srbi sa prostora Kosova i Metohije su, to sa sigurnošću mogu reći, pokazali pre svega hrabrost, pokazali odlučnost da se bore za budućnost zajedno sa državnim vrhom Srbije, za opstanak na ovim prostorima. Potpuno smo ubeđeni da je posle jučerašnjeg dana i takozvanim prištinskim vlastima jasno da ne mogu da podele i zavade Srbe na prostoru Kosova i Metohije i da ne mogu da zastraše i zaplaše Srbe na prostoru Kosova i Metohije. To je prva stvar o kojoj smo želeli danas da govorimo. Druga stvar, nešto o čemu smo govorili tokom prethodnih dana, što smatramo da je takođe od velike važnosti i značaja, a vezano je za ovo o čemu smo govorili u uvodnom delu, a to je 27. maj i posebna sednica. Dakle, 27. maja zakazana je posebna sednica Narodne skupštine Republike Srbije sa jednom tačkom dnevnog reda. Za nas je ova tema i ovo pitanje, kao što smo mnogo puta do sada rekli, za nas ovo nije dnevno politička tema i dnevno političko pitanje, već pitanje koje se tiče budućnosti Srbije i pitanje koje se tiče budućnosti svakog građanina Srbije. Dakle, građani pre svega od nas očekuju odgovoran i ozbiljan odnos kada govorimo o pitanju Kosova i Metohije. Kod poslaničke grupe Socijalističke partije Srbije, a naravno kao i kod ostalih kolega iz poslaničkih klubova većine, nikada se i nije postavljalo pitanje da li ćemo prisustvovati ovoj sednici ili ne, jer mi na ovaj način, kao legitimno izabrani predstavnici građana, kao neko ko ima odgovornost da obavlja jedan ozbiljan posao u parlamentu i da radimo u najboljem interesu građana, želimo da kroz dijalog o izuzetno važnom pitanju, tamo gde se dijalog vodi, a to je plenum, to je parlament, damo svoj doprinos jednoj iskrenoj i hrabroj borbi za odbranu, koja se vodi za odbranu i nacionalnih i državnih interesa. Vidimo da kod jednog dela opozicije postoji dvoumljenje, postoji dilema da li će učestvovati u radu kada je reč o konkretno ovoj sednici. Mi smatramo da potpuno je vidljivo da oni zapravo smatraju da o važnim društvenim temama i o važnim društvenim pitanjima treba izgleda da govorimo ispod šatora kao nekakvo pleme, a ne u Skupštini gde se vodi dijalog,
kao normalno, civilizovano i uređeno društvo. Vlada Republike Srbije, zapravo predsednik Srbije, Vlada Republike Srbije pokazuje spremnost da izađe pred poslanike, da kao i uvek vodi politiku bez maski, dakle vrlo otvoreno govori o teškim i važnim temama i da odgovori na sva pitanja poslanika. I potpuno sam ubeđen da neće biti pitanja na koje predsednik Srbije neće dati odgovor. Sa druge strane, verujemo da ovaj deo opozicije koji još uvek razmišlja ima važnijih tema, kao što su i februara 2008. godine, kada je proglašena jednostrana nezavisnost Kosova i Metohije, kada nas niko ništa nije pitao, predsednik Srbije imao važnije teme i važnija pitanja u Rumuniji, dok je onaj deo i ostatak vladajuće koalicije salonskih političara blagim saopštenjima za javnost iz kabineta branio pitanje Kosova i Metohije. Kosovo i Metohija se ne brani političkim parolama i ne možemo se kriti iza političkih parola. Nije dovoljno reći Kosovo je Srbija i na taj način ćete rešiti i pomoći onima koji žive na prostoru Kosova i Metohije, a smatraju Srbiju svojom državom. Verujemo da oni misle da možda blokada saobraćajnica je značajnije i važnije pitanje i da će na taj način možda više pomoći odbrani nacionalnih i državnih interesa. Možda zbog straha, zato što njihove plemenske vođe nemaju legitimitet i poverenje građana da budu u Skupštini i da govore o ovoj temi, neće prisustvovati sednici. Ali nije velika šteta što nisu u Skupštini, jer i kada su bili u Skupštini, imali smo prilike da vidimo rezultate njihovog rada. Dakle, sam nedolazak na sednicu Narodne skupštine Republike Srbije, onda kada se govori o temama koje su od životnog značaja, kada govorimo o zaštiti, sigurnosti i bezbednosti naše dece najpre, zatim kada govorimo o temama koje se tiču odbrane nacionalnih i državnih interesa, vrlo jasno govori u prilog konstataciji da je taj deo opozicije koji ima nekakva navodna razmišljanja je u politici zarad sebe i zarad svojih interesa, a ne zarad onoga zbog čega politika postoji, a to je Srbija, budućnost Srbije, budućnost građana Srbije i budućnost svakog deteta u Srbiji. Samim nedolaskom na sednicu, ne glasanjem za zakon o kojem ćemo sutra glasati, nedolaskom na sednicu, ukoliko se tako odluči, ukoliko takvu odluku donese, a neki su se izjasnili već da neće doći, dakle, samim nedolaskom na sednicu 27. maja, ne propuštaju oni samo dnevni red sednice aktualnog skupštinskog zasedanja, već sami sebe brišu sa političkog dnevnog reda Srbije. I mi smo potpuno ubeđeni da građani Srbije to vide i da sagledavaju na pravi način i da kada dođe trenutak za to, da će znati na pravi način to i da vrednuju. Na nama je da odgovorno, ozbiljno i posvećeno kao poslanički klub i kao deo vladajuće koalicije koja deli vrednosti i odgovornosti u radu vladajuće koalicije, nastavimo da radimo svoj posao kao i do sada u najboljem interesu građana Srbije. Ponavljamo, naša je želja da što veći broj poslanika učestvuje u raspravi 27. maja, jer toliko smo čuli kritika, zarad kritika, a nismo čuli konkretnih predloga i konkretnih rešenja, možda bi bilo dobro konačno da smognu hrabrosti, da dođu u plenum i da kažu šta su to konkretni
konkretni predlozi. Izvolite ukoliko ima pitanja. Ja nisam neko ko se bavi organizacijom sednice. Ono što znam je da je zakazana posebna sednica sa jednom tačkom dnevnog reda, a to je izveštaj. Ono što takođe znam i što smo mogli da čujemo, a i vi ste obavešteni, da će predsednik govoriti vrlo ozbiljno i odgovorno o svemu onome što se dešavalo po pitanju Kosova i Metohije i da ćemo se na kraju, koliko sam shvatio, izjašnjavati o tom izveštaju. Nisam neko ko se bavi organizacijom, ali mislim da da. Ali nisam stigao sa predsednicom Skupštine danas o tome da razgovaram. Ja sam malo čas došao u parlament, imao sam još nekih obaveza, održali smo poslanički klub na ovu temu, jer mi na veoma ozbiljan način razmatramo ovo pitanje i već sam rekao da želimo da damo svoj doprinos kroz dijalog u parlamentu, da želimo da damo neke svoje sugestije i predloge, da iznesemo neke svoje stavove. Vidjet ćemo u kom pravcu će ići rasprava, ali ono što je suština. Dakle, predsednik Srbije pokazuje spremnost da izađe pred poslanike i otvoreno govori o svemu. Poslanici koji su kritikovali, evo prilike, uđite u skupštinske klupe, vodite dijalog, postavite pitanja, potpuno sam ubeđen, dobit ćete odgovore na sva pitanja. Nismo čuli do sada da su imali bilo kakav konkretan predlog, bilo kakvo konkretno rešenje, osim samo jednog, a to je da su uvek bili protiv. A ne znaju ni sami protiv čega su bili. Da, čuli smo predloge. Čuli smo predloge. Pa predsednik je najpre pokazao hrabrost i odlučnost, kad već pravimo jednu retrospektivu. Hrabrost i odlučnost da povede unutrašnji dijalog u Srbiji. Da li je javnost bila spremna da sasluša predlog ili je javnost, ne mislim na vas medije, da li je javnost bila spremna da sasluša predlog ili a priori bila protiv? Jer kada neko kaže razgraničenje i kada neko kaže da je to jedna od alternativa i jedna od mogućnosti i kada neko kaže da je to možda preduslov za trajno i stabilno rešenje, da bi došli do kompromisnog i pravičnog rešenja koje će biti prihvatljivo za obe strane, onda sa druge strane čujete izdali ste Kosovo, protiv smo toga. Ja pričam o onome što je suština. Mislim da je to suštinski predlog. Mislim da je to suštinski predlog. A posle toga je bio, kažete, 7 godina. Sve vreme se, ja sam vam rekao, pokrenut je unutrašnji dijalog. Ja nisam čuo ni jedan drugi predlog osim razgraničenja. Da li je opozicija dala bilo kakav predlog? O Kosovu se govorilo u Skupštini na sednicama resornih odbora. Onog trenutka, predsednik nema poslovnikom, nema mogućnost da predsednik nema poslovnikom, mislim, predviđenu mogućnost da prisustvuje sednicama odbora. Ali sednicama odbora su prisustvovali i ministar spoljnih poslova, sednicama odbora su prisustvovali i predstavnici Kancelarije za Kosovo i Metohiju i vrlo aktivno se vodio dijalog na sednicama odbora. Nakon važnih razgovora i teških razgovora, bilateralnih razgovora, koji su od izuzetne važnosti i značaja za odbranu nacionalnih i državnih interesa, mogućnost da dođemo do kompromisnog i pravičnog rešenja, predsednik Srbije izlazi pred poslanike i ubeđen sam da će vrlo otvoreno govoriti o svemu tome.
Ja očekujem da čujem od predsednika, kao i uvek, ono što je realnost i istina. A istina je interes svih nas. Valjda se svi borimo za istinu. I kao što sam rekao, to je ta politika bez maski koju vrodi predsednik Srbije i državno rukovodstvo Srbije. Dakle, ne jedna priča u Srbiji, druga priča u Briselu, treća u Vašingtonu, četvrta u Moskvi, kao što je to bilo nekada davno, kada smo imali mnogo propuštenih šansi i da je bilo malo više odgovornosti, ne bi imali toliko propuštenih šansi. Dakle, očekujem realnost, istinu, istina je interes svih nas, mi se za to svakako borimo. Realnost je da nas februara 2008. godine apsolutno niko ništa nije pitao i da je proglašena jednostrana nezavisnost Kosova i Metohije, je li tako? Je li to tačno, recite mi? Evo sad, ja nisam novinar, ali vas molim vas samo da čujem od vas, je li nas neko nešto pitao? Nije. Predsednik Srbije je tad bio u Rumuniji, ovaj ostatak vladajuće koalicije imao važnija posla, salonski političari, obraćali se saopštenjima za javnost i tako dalje i tako dalje. I onda ulazimo i onda nišćega mi pokušavamo da izvučemo nešto, da dobijemo nešto, da odbranimo nacionalne i državne interese i da sačuvamo narod na prostoru Kosova i Metohije. Kad kažem mi, mislim na vladajuću koaliciju, mislim na državno rukovodstvo Srbije. Mislim na državno rukovodstvo Srbije. SPS je deo vladajuće koalicije, rekao sam, delimo vrednost i odgovornost kada je reč o radu vladajuće koalicije. I vrlo često čujemo, rekao sam, istina, realnost, situacija jeste teška. Pitate me to? Ja ne shvatam pitanje iz jednog prostog razloga, jer politika ima, vlada Republike Srbije i predsednik Srbije imaju potpuno jasan stav i potpuno jasnu politiku, a to je da nikada neće priznati jednostrano proglašenu nezavisnost Kosova i Metohije. A isto tako, mnogo puta smo čuli izdaja, predaja, to smo slušali i 90. godina. Pa onda kada su ovi predstavnici DOS-a došli na vlast te 2000. godine, šta je bio osnov odbrane nacionalnih i državnih interesa? Pa upravo političke tekovine za koje su vikali da su izdaja i predaja. Rezolucija 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija i Dejtonski sporazum. To nekako slično, znate, slušamo i sada. Valjda je obaveza svih nas da se borimo za interese Srbije. Ne vidim da ta volja i želja postoji kod jednog dela opozicije i čini mi se da se jedan deo opozicije rukovodi, znate, onim što gore po Srbiju, to bolje po nas. Šta je to, mala? Mali deo opozicije, slažem se sa vama, ali poštujem svakog, ne brine me, naprotiv. Deluje vam zabrinuto? Nisam ni malo zabrinut, verujte. Nisam ni malo zabrinut, verujte. Veoma sam relaksiran i razmišljam samo u jednom pravcu da se na odgovoran i ozbiljan način pripremimo za narednu sednicu. Hvala.